Ja sam i na početku razgovora rekao da stvarno to su izuzetna deca, iskreno. Dolazim u konflikt i tako dalje, nije bitno, međutim ti ne možeš, u porodici ne možeš bez konflikta. Mladi imaju ambicije, da kažem trenutne ambicije. Opština nije trenutna ustanova. Znači, nije samostajničenje u opštini. Sad ti odeš u opštinu, treba mi to i to, oni ti otkače od čivilu i dobiješ u selu. Znači, moraš da imaš trpljenje, mora da ideš, mora da tražiš, mora da budeš korektan da bi neko bio korektan prema tebi, prema nama, da kažem, selu. Znači, mladi bi trebalo da shvate da moraju da budu staloženi, da znači ostavi svoje obaveze, jer ja godinama sam to radio, iz firme sam izlazio i sad dolazim, meni da dođem od tuda do Pirota da se vratim, meni trebaju 4.000. Meni to niko ne daje. Funkcija predsjednika mesne zajednice nije plaćena. Znači, što se tiče, ranije dok smo skupljali novac za vodu, znala je se procedura, skupljaju se, uplate se pare, račun imaš, da tu nisi mogao da radiš ništa van toga, osim da platiš bilo šta. Kad ti sutra dođe neko, šta si radio? Da ideš za selo na robiju, zašto? Ja sam im pričao i ranije mladim, kažem, ljudi, treba da se uključite u mesnu zajednicu, nije iskreno da vam kažem, možda malo ću da se izrazim tako, to možda iseče to program, ne znam, ali iskreno da vam kažem, predsjednik mesne zajednice u selu nije vala, predsjednik mesne zajednice u selu je budala. Znači, mora da ide, da trči, da juri, da sve ostalo. Bitno je da ima ljude koji će da odu, meni nije problem, ja ovo pozovem telefonom od tuda, ako treba i što treba se odradi. Ljudi me nikad nisu odbili što treba se odradi, bilo gde, iako nisam tu. Ali treba neko mlad koji će da ode. A ti ako ga pozoveš da ode, ja moram da idem ovde, ja moram da idem u obavezu, ja moram da idem da radim, to se šavlja i za fudbal. Znači, obaveza svoja je uvek pre ove druge. Znači, ako planira da uđe u mesnu zajednicu, ako planira da bude predsjednik mesne zajednice, znači mora svoje obaveze da stavi iza leđa, da bi tu funkciju obavljao. Ako ne misli to da radi, ne bi trebalo da se prihvati uopšte, iskreno da vam kažem.